Imamo puno uspešnih ljudi koji imaju svoj biznis, puno ljudi koji su po inostranstvu, koji su uspeli u životu i tako. Imamo i učitelja i nastavnika i profesora i medicinskih radnika u Tutinu, Novom Pazaru i tako. I vi ste verovatno zadovoljni svi, mislim, ovde na sve vas meštane. Da, zadovoljni smo ja kao meštanka ovog sela. I moj muž, zadovoljni smo, imamo lipe odnose sa selom, nemamo problem i tako da. Ovo i vidim, dobar je put, šta je sa vodom, strujom? Pa sve je to dobro. Prije 2 godine smo imali jedan problem, mada mislim da je to bila jaka zima i onda su oni, elektrodistribucija imala problem. 21 dan smo bili faktički ono kao odsečeni sa strujom, mučili smo se. Ja pogotovo sa agregatom. Rajf nije tu, ja moram da uključim agregat, da nađem sve to gde mogu da dobijem struju da bih radila i tako to, ali uspevala sam. Svaka čast. Znači i opet ste se snašli. Snašli smo se uvek. Mileković, uvek se snađemo. Odlično. A ovako sad, evo, proleće, radite nešto u bašti i... Jele sete, ono, imate vrt, ima li toga cveće? Nemamo, jer mi nemamo puno vremena za to. Sve što nam treba, kupujemo u Novom Pazaru. Nebitno gde se zadesimo, u Tutinu, bilo gde. Nemamo vremena ovako. Voleli bi cveće, ali ni za to nemamo vremena. Imate vi ovaj vaš drugi posao, oko mlekare. Da, imamo. A imate li vremena da odete do komšinice, da popijete kahvu, da razgovarate? Uvek ja nađem vremena za to. Odem dole kod mojih jetrva, gore isto ima jedna. Družimo se lijepo, slažemo se, mada jedna veća polovina su u inostranstvu i tako. A kad dođu svi, se skupite svi ono da ste zajedno? Svi kad dođu, skupljamo se, pravimo ručkove jednom kod nas. Njih ima 7 i jedna sestra, onda svi smo na red, i deca i svi zajedno imamo stolove, tako da pravo uvek smeh, priča, razgovor i nema problema nešto između braće i tako. Znači da ste složni. Složni smo svi, to nas je održalo u životu i tako. A kad je neki težak ovako problem i to se zajednički rešava? Sve zajedno. Rajf ko najstari, on onda tu je posle oca i majke, pitaju njega i tako. Znači, još se poštuje ono starinsko. Da. Stari brat se pita. Jeste, i ja kao najstarija, oni sve pitaju mene. Mada ja nisam toliko nešto zahtevno kao najstarija. Ja kažem da budu one prve, jer one su žene sa sela, bolje znaju i sve ovamo kako, ali one neće, hoće da sam ja prva i gotovo. Pa to je poštovanje. Da, poštovanje, one su fine sve. A kako, kad spremate ovako ručak, do ručak, jel stignete da sve na vreme, a hoćete nešto da spremite onako baš posebno, jel možete da stignete, jel se umorite bre od svega? Pa, sad smo u tim godinama da se umaramo, mada i nismo mi uopšte ni imali problem, imalo nas je više. Sve smo svaka na svoj način bila sposobna. Naš svekar je birao snahe. Bog me, dobro. On nije dao, nego uvek je voleo sposobne. Sposobne, dobre i lepe snahe. Da. Uvek smo stizali to i kad su se oni ženili, nije imalo hotela. Nego kako kod kuće. Kako je bilo to? Pa, bilo je puno posla, puno pripreme, pogotovo za mene koja je najstarija. Ja sam morala to sve da odradim. Da tu su one uvek bile da pomognu, ali glavna sam bila i ja. Mada nije bilo teško. Bili smo mlađi, složni i tako.
Ono, bilo je svadba po 3 dana. Bude od petka na večer, neka kana, pa onda subota pravi se ručak. Nekad je bilo da su žene posebne, posebno ljudi, a onda svi budu na večer, svi zajedno. U nedelju ručak samo za goste koji dolaze da, da daruju nevestu. I onda posle nevesta dvori, dolaze na, ljudi iz svih sela okolo na svadbu. I bude lijepo, ono, lijepo narod se proveseli, muzičarima lepo, uvek imaju punu kesu para za nevestu i tako. A šta je bilo sa ovom našom tradicionalnom nošnjom? Je li se sve to poštovalo? Sve se poštovalo. Ovaj, neveste su se takmičile koja će da, da bude lepše odevena i da bude okićena. I mi, koliko da nas je malo, uvek smo bili lijepo ovaj, obučene, lijepo tu nošnju našu bošnjačku. I okičene. 7 snaha, šala nije. Da, jeste. E onda sad je došlo neko drugačije vreme, ovaj, mada vidim i nosu i neveste sad. I, vraća se to. I kaftane i jeste, miltane i sve, baš lijepo, no. I naravno da treba da se vratimo svojim korenima i tradiciji. Treba, pogotovo vidim i za bajrame sad, ovaj, žene oblače, dimije, vraća se ono staro. Ko nekad? Pa baš je ono fino, lijepo je. A zlato, je li vole od svekar da vas okiti zlato? Pa jeste, on je uvek gledao da to bude lijepo, ali da bude i pravedno, pošto 7 snaha, e sad zavisi, neka nije volela da to nosi, on je to uvek gledao da, da uskladi. Da imate sve jednako? Da. Lijepo. Mnogo mi je drago što sam vas upoznala. I mene. I želim vam svako dobro i vama i vašoj porodici. Hvala.